I da gledaš novu epizod, ja sam Uš. Ljudi, danas ćemo da igramo malo... Joj, kako se ovo zove? Ja zaboravim se kako se ovo zove. Da, znači, ja sam stvarno zaboravila. Da, Prop Hunt. Igrice koje se mi pretvaramo u druge stvari. Čekaj se lepo rotiram. Igrice koje se mi moramo lijepo da se saknemo, se pretvaramo u stvari, a ovi hunterina ne smije da nas ulove i da nas upucaju kako god. To se lijepo ispraviti. Uj, svuda pucaju. Ne, ubili su me, provalili su. I sad sam ja hunter. Okreći se. Čekaj, ljudi, pa zašto mi uložkamo za piti? Pa ljudi, to im je povećano. Ma šta je? Iskuće sam vam pokazati. To je sve ovako loše. Ej, pa kraj igre. Pa hajmo nešto da se pretvorimo. Hoćemo lemu u bure. Bure, daj mi bure. Hoću bure. Budem bure. Da se pretvorim u bure, hoću budem bure. Pa ne mogu. Šta je ovo? Joj, zaboravio sam kako da se pretvorim u nešto. I mi možemo ovako da pravimo zvukove. Pretvorim se. Evo ga, ne mogu. Aj, beži! Sviđa što sam se čutao. Ajoj, beži, iš. Bravo, to ću ja malo. Prije zvukove. Nemoj. Uvijek mogu da vidim. Čekaj. Ček. Pa nema ništa. Beži od mene, budalčino. Beži player 74. Ajde. Ugledaj kako lepo se rotiram. Joj, ajde, beži. Sam čekam kad će da se pomerim. Ajde, iš. Pa kako me je ubio? Ali znam da je tamo kod mene bio isto jedan. Aj, prođi me kako, ajde. Samo da putem. Tako sve kraj igre. Znači, da, ljudi, ako hoćete podržite ovaj video, ako želite za još. Čekaj, da li mi ovo lepimo? Mislim da ne. Da nije. Što je kada smo se ovdje napakovali? Aj. Fuck you, trči. I levo. Moj panj. Moj panj, nego. Mislim sam prebio. Ja sad će te me u dupetu naći. Oj, ajde. Kako ide za vrat? Problem je što je mala mapa i centar što sam se sjetao, baš mi je zanimljiva igra. Znači pravimo bez zvukove. Ajde, beži. Pa, sad nismo. Fuck.
sad sam pojeo govno! Nisam ovo trebao da radim, fuck, sad sam. Ćao, mjau. Ajmo opet. Čujete, ja nikad nisam prvi hunter. Ja sam ovdje bez. Kako da kako sam nabacio. Evo ga. No da je previše. Ciljeno to. Na kontejneru možda ne. Ali ja sam baš veliki sad. Fuck you, fuck you, fuck, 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 fuck! Upsa sam jednog. Ja sam ničem zativiti. Ne sam previše ovoga napušati. Zato će se trči. Ovdje mora da je neko, bro. Eto sam rekao. Da onda kikujem ovoga. Sigurno. Dođi da ga kikuje. Ali nisam trebao. Da, on je kikovan. Ne, nije. Thunderwing, pobedimo. Upcat ću te odmah ruke ovis. Jao, kolika sam sprava sad. Šta sam sad? Vidim da sad sam neka daska. Šta sam da sam? Neće na ovo. Što se uvijek ovako rotiram? Ja vidim. Pa ja mogu i ovako. A beže ovaj kontejner je jako loš. Trči negdje, čekaj se spaka. To je najdebilnije mjesto. To mi sam mogao da dođe. To si ja malo previše. Vidi, vrtim se, moćna čigra. Vrti se, moćna čigra. Ajmo copyright. Ajajaj. Don't you fucking kill. Ej, ubio me je. Ej. Lovio sam ga. Video sam, mislim da što sam se čuda. Bilo sam njega. No. Pa nema nikoga. Ovdje su bile dve. Pa pobjeli smo. Lol. Oj, brate mi. Neki opasni momak kako prelete. Joj. Kom, ajde, vratim se. Dobar je kontejner, samo da bi se negdje lepo spakovao. Sad ću ja oko da trčim po mapi. Mili. Kako već kraj, ljudi, ne znam šta se dešava s ovim serverima. Izvinite što ovako pričam, malo sam prehlađen. Izvinite zbog toga. Šta se sad desi? Kato bu. Ulovio sam ga. Zato što sam pro. Kako? Kako je to?
pobjedio sam u tebi. Šta je su insensitivity? Nisam pobjedio. Nikom. Kako ništa mogu tu pucam? Loši sam za activity u ovoj igri do boga. Sve mi heal ti oduše. Gdje je baraba? A pobedili, bolje ne znaš šta se dešava više. Zašto sam se ovako ispred tu? Ovdje mene ne. I napišem hi. Daj. Ovo će vjerovatno biti i zadnja partija. Ne, preturio sam se. Ovo će vjerovatno biti i zadnja partija. Ajde, beži. Ajde se ovako se... Trči bore! Da, mogu se. Da sam... Vidio! Da sam ga vidio. Nije kubi. Šta to radi? Radiš u zalu jedno. Čekaj, će umeći u sredinu. What the fuck? Hej, gdje sam ja sad? Ja sam u Londonu. Ne može. Pa sad sam neprobojan. Sprint! Tako da među mi kante. Like a boss. Excelente! I Hunter Window i ovdje će da završimo ovu epizodu. Kako ću ja probiti tablet? Da završimo ovu epizodu. Ljudi, hvala na... To bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali, vidimo se vrlo uskoro. Ćao!